brate, ko mleka da si... Imam pravo da budem cigan. Žena ti. Ja sam se opredelio kad su me pitali koja si nacionalnost, teli da kažu Srbin, ja kažem ne. Meti ti tu da sam ja cigan. Da. I udrno se vodim kao cigan. Ozbiljno? Da. Ja sam romske nacionalnosti i svi Srbi može da ih pozdravim. A pazi, mene kad pitali šta hoću da budem, znate da mene pitali šta hoću da budem? Šta si rekao? Ja sam rekao hoću budem Srbi. Prodao si cigane. Nisam prodao. Ajmo, okej. Ne, meni je želja bila uvijek da budem Srbi. Kako ti želja budeš Srbi? Pa ako ne mogu kožu, bar da piše na neki papir. A, pa to ne piše. Piše, vodi se negdje. Ne. Piše bre, evo sad odeš na Facebook, Stefan Vuksanović u Zagradi Srbi. Čekaj da ti objasnim bre, kad ti vade ličnu kartu, kad ti daju broj lične karte, jedan broj, u tom broju lične karte ti se odnosi na nacionalnost. Meni piše Srbin. Kad si bio u zatvoru, čekaj da ti objasnim, kad si bio u zatvoru i kad policajac, bilo koji policajac, uzme ličnu kartu. Prodao cigane. Ko prodao cigane? Ma ti si rekao, prodao si cigane. Čekaj da ti objasnim. Znači, kad bilo koji policajac uzmete ličnu kartu i pogledat, zašto kad policajac uzme ličnu kartu? Pogledate ovako. Pa zbog slike. Nije zbog slike. Nije bre, slušaj me. Pa vidu ti malo pre bre, mater ti jebem. Mnogo si glup. Zbog čega? Čekaj sad, logična stvar. Dobar dan, gospodine! Čekaj da ti objasnim, budalo. Znači, dobar dan, gospodine. Molim vas vaše isprave. Znači, gleda me. Gleda. Jel me vidio? A zašto kad uze ličnu kartu ponovo me gleda? Koja budala. No. Što te gleda? Čudi se, ti mamu! Koja budala? Ja stvarno mu nisam preživeo još. Ljudi, on kaki ima taj njegov smeh. On se smeje toliko da ispući, izbaci zadnji atom vazduha. Znači, ono smeje da padnu u nesvest. Znači, bukvalno kad kaže, toliko se smeo, mogu sam padnu u nesvest. To se dešava s ovim dečkom. Moj toliko se smeješ, jebote. Dobro, i čekaj, i šta se... Kad kaže, dobar dan, gospodine, vaše isprave. I gledate. I ti kažeš, evo, izvolite, i daš mu isprave. Znači, on sad pogleda saobraćajnu dozvolu za kola i ličnu kartu, kad u to ličnu kartu pogleda, i opet te pogleda. I vrati pogled, Ili tu ima da si bio u zatvor, ili ima da si druge nacionalnosti. Pa mora da pogleda, nema da znači, znači, u broju stoji razne stvari, šifrovano, koji, pa to uče policajci, brevaj, da znam. Pa neću da znam koji mi rekao. Pa nameračili se na mene neki policajci. Opet isti me zaustavio danas. Ozbiljno? To bi nostao policija zaustavio. I sve onaj mladi što ti kažu. Ako gledaš, di kamera. Nemoj više da me zaustavljaš, brale. Nemoj da ono baš kurčevito, ono kao sad ti kao sad neki policajac, sad zaustavljaš me. Kaže, dobar dan, vaše isprave, a možda nedelju dana pre isto me zaustavio i znam i isprave.